mrvicu sam bolje nego sinoć. Još uvek sam onako pod utiskom i pod tim šokom, da kažem, i sinoć sam morala i da popijem tablete za smirenje, da se malo smirim. I u principu okej sam, bitno da se nije ništa desilo meni, jel tako? Tako da fizički sam okej, psihički tu i tamo, ali dobro, bit će bolje, naravno. Iskreno, to traje godinu dana nekih unazad, ja to nisam pridavala, da kažem, značaju, mislila sam prosto, eto, da se izrazim tako, budala ko budala, ima ih svakakvih, mislim, ne možeš sad ni da reaguješ na svakoga, ono, ko ti za ćoška nešto kaže, jel tako? Tako da, tu su bile pretnje jako velike, ja sam ga blokirala, pa je on pravio neke nove profile, pa je ponovo slao poruke, maltretirao je na broj telefona, zvao mog menadžera Mikišu, tražio je konstantno mene da se ja javim njemu, da on mene čuje. Kada bi ga god blokirala, onda je on zvao i moju porodicu i njima je slao poruke, preteće. Sestri je pretio da će decu pobiti ako ne da moj broj telefona, da mu se ja javim. Stvarno je bilo katastrofa. Sve ljude, bukvalno kogod je tagovan sa mnom da sedne negde, on je te ljude, dolazio do njih, pisao im poruke. Tako da, stvarno jedan veliki šok. Sada sam okej, uhapšen je, tako da nekako sam donekle i smirena sad trenutno, jer znam da je zatvoren, ali opet oni će ga poslati u Osijek, tamo će ostati, tako da ne znam, iskreno ne znam šta će do kraja sve biti. Ja ponovo sad idem u policiju, i menadžer mu je dao izjavu, i sestra moja, i moja drugarica koja je sedela sa mnom u tom restoranu gde se on pojavio. Mrtav Vladan iz Osijeka došao i pojavio se, policija ga je pitala kojim povodom je on došao iz Osijeka u Beograd. Rekao je da je on sa mnom u vezi i da on je došao da se sa mnom pomiri. Tako da, jednostavno, dečko nije kako treba duševni bolesnik prosto, i on, njemu niko ne može da objasni da on nije sa mnom. On je istripovao da je on sa mnom. I jednostavno, to je to. Tako da, juče je jako bilo naporno, to je trajalo od 5 popodne do nekih 3 ujutru. Moram da se zahvalim stvarno inspektorima i policiji Novog Beograda, stvarno svaka im čast. I bili su tu uz mene celo veče, celu noć. Stvarno su mi izašli u susret. Teško mi je bilo samo tog momenta kada sam morala da budem mamac, bukvalno, tom istom čoveku. Kada je o meni prvo prišao, on se predstavio ko je, jer ja njega ne poznajem, ne znam kako izgleda, ali kada se predstavio, ja sam se onda setila ko je on i rekla sam mu skloni se od stola, onako uplašena sam bila. Momci su neki tu pritrčali mi u pomoć i rekli pomeri se od devojke, skloni se. To njemu nije vredelo, on je i dalje tu se motao po toj bašti, nije hteo da se pomeri, bukvalno nismo mogli da mu objasnimo da treba da se skloni. Gde sam ja onda reagovala i rekla, uputio mi je pretnju kako će me ubiti gde god me bude našao, valjda naredni put, jel tako? Gde sam ja rekla, sada ću zvati policiju. I onda je on nestao u tom momentu, sklonio se, otišao je na niz ulicu. Ja sam zvala policiju, policija je došla odmah, stvarno, dala sam izjavu, čak ga i menadžer tog lokala fotografisa, uspeli smo da ga fotografišemo, dala sam fotografije policiji, rekla sam sve što se desilo, pokazala sam screenshotove koje je pisao na Instagramu, sve sam im dala, i tako da bukvalno sam morala da budem tu narednih par sati, da bude mamac, da kada se on vrati, da bude uhapšen. Inspektori su bili svo vreme sa mnom. Tih par sati je bilo stvarno katastrofa. Kao večnost čitava, gde sam se ja bukvalno okretala svaki sekund da vidim gde je on, odakle će naići. Tako da, došao je u jednom momentu, znači ja sam tu služila bukvalno
kao mamac, došao je, seo je pored mene u nameri da se on sa mnom pomiri. Znači, on je sa mnom i da se on sa mnom pomiri. Gde su inspektori tu prišli i rekli su mu da stavi ruke pozadi, stavili su mu lisice i to je bilo to. U principu, jedino što, eto, mogu reći, imam strah, iskreno, imam strah. Ne znam kada će, da li će to proći, kada će me proći, ali tog momenta, taj pogled njegov koji je bio upućen meni, tog momenta kada su mu stavljali lisice na ruke, nikad neću zaboraviti, iskreno. Tako da, jedan veliki šok i ja se nadam da ću kroz neko vreme to uspjeti da zaboravim i to je to. Sada sam još uvijek pod utiskom, onako, i baš teško, ali eto, ja se nadam da će jednog dana to proći. Biće pušten, jel tako? Tako da, bit će mu, rekli su mi, zabranjen pristup, neće moći da pređe granicu, ali naravno svi znamo da ja pevam i u Hrvatskoj, da pevam i u Bosni i u Crnoj Gori, tako da njemu će samo biti zabranjen ulazak u Srbiju. Tako da on ima i generalno probleme u Hrvatskoj, to su mi rekli, policija mi je rekla da i on tamo ima neke silne kazne, nije kako treba, i 2 godine uslovno, ali to se nažalost ništa ne računa njega kada tamo vrate. To što ima 2 godine uslovno samo važi da kada tamo napravi neki prekršaj, ovde što je napravio, to što je uradio, to se bukvalno... Tako da ne znam šta će biti, ja sam i dalje u kontaktu sa policijom, on je u pritvoru, pa ćemo videti šta će dalje biti. Ne znam da bi davala dalje informacije šta će biti. Ja stvarno nisam davala to značaj, opet ponavljam, ja sam mislila da jednostavno to je nešto bezazleno, da će proći, da to nije bitno, ali da neko dođe i da vas prati, da vidi gde ste vi, da vam dođe tu ispred vas, to je stvarno, to je veliki šok. Ne treba toliko dugo čekati, mislim, da sam uradila ranije neke stvari, ne bi mi sada bilo ovako teško.